Danas je održana 27. sednica Skupštine opštine Petrovac na Mlavi. Na dnevnom redu 27. zasedanja Skupštine bile su 9 tačke dnevnog reda. Prva tačka, razrešenje člana opštinskog veća, izbor novog člana opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi. Izabrali smo novog člana, Slobodana Miloševića iz Petrovca na Mlavi, za člana opštinskog veća. Jedna od najbitnijih tačaka dnevnog reda jeste predlog odluke o izmeni dopune odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi. Kao što i svi građani znaju, opštinu Petrovac na Mlavi zadesile su elementarne nepogode, prvo u vidu grada i nevremena, a onda potom i u vidu poplava. Da bismo obezbedili osnovna sredstva za život ljudi i normalizovali život u našoj opštini, mi smo morali neke pozicije da izrebalansiramo i da prebacimo na štab za vanredne situacije, na poziciju vanredne situacije, kako bismo mogli i kako smo već radili i delovali u ovih proteklih desetak dana. Tu smo sada predvideli nekih 15 miliona. Smatramo da će i to biti u nekom narednom periodu malo, da se isplati sve ono što je rađeno oko otklanjanja posledica, tu pre svega mislim na saniranje puteva, na probijanje vodopropusta, čišćenje kanala, pomoć oko čišćenja kuća i druge stvari koje smo radili. Takođe, jedna od važnijih stvari koje su urađene rebalansom jeste da smo 5.836.000 koje smo dobili kao kapitalni namenski transfer rasporedili i to su namenska sredstva koja će se iskoristiti za plaćanje projekta Malog mosta 2.300.000 i 3.700.000 bit će isplaćen PDV na projekat u Stamnici, koji takođe radi Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Mi smo do ovih pozicija došli kod vanrednog stanja tako što smo smanjili subvencije neprofitabilnim preduzećima za 2 miliona i što smo tekuće popravke od 5 miliona koje su bile predviđene za kanalsku mrežu takođe prebacili za vanredne situacije, jer upravo kanale i radimo u ovom vanrednom stanju. To su neke stvari koje su najviše opredelile da danas imamo tačku rebalans budžeta ili predlog odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi za 2018. godinu. Imali smo takođe treću tačku, izveštaj ovlašćenog revizora koji je dao pozitivno mišljenje na rad javnog komunalnog preduzeća Parking Servis i tačku davanju saglasnost na odluku nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Parking Servis da polovinu 50% ostvarene dobiti prenese u budžet opštine Petrovac na Mlavi, a 50% zadržat će za investicije u okviru svog preduzeća. Ja moram da pohvalim oba naša javna preduzeća. 2017. godinu oba naša javna preduzeća završila su pozitivno, što mislim da je jako redak slučaj u naše vreme. Takođe, imali smo izmenu programa poslovanja komunalnog javnog preduzeća Izvor, gde je preduzeće uskladilo sa kolektivnim ugovorom neke od programa. Šesta tačka bila je predlog odluke o mreži predškolskih ustanova na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi. Svake godine mi kao lokalna samouprava, kao skupština, donosimo na predlog ljudi iz predškolske ustanove, donosimo predlog, odnosno mrežu predškolskih ustanova i tu postoje jasna pravila da najmanje petoro dece mora da bude u nekom mestu da bi mogla da se organizuje vaspitna grupa, tako da tu nije bilo problema prilikom usvajanja. Sedma tačka, predlog odluke o izmeni dopuni odluke o određivanju naziva neobeleženih ulica i tu smo imali samo problem oko jedne ulice u Dubočkoj. Sve ostalo je rađeno, sve ostalo je prihvaćeno, jer u stvari mi smo sa savetima mesnih zajednica i radili pripremu
ove odluke, a onda smo na to dobili saglasnost od ministarstva za lokalnu samoupravu i državnu upravu, tako da niko nije menjao, nije bilo političkih trzavica, jer niko nije ni menjao ulice zato što su neki ljudi po kojima su ulice nosile naziv bili levičari ili desničari, niko na to nije obraćao. Mislim da su jako korektno i moram da pohvalim svi saveti mesnih zajednica dali ulice i lokalnih ličnosti koje su značajne za ta mesta, tako da stvarno tu nismo imali nekih velikih problema. Osma tačka bila je predlog odluke o izmeni odluke opštinskoj upravi, gde se samo u jednom delu komunalna, odnosno inspekcijsko odeljenje prebacuje iz jednog dela u drugi. Kod tekućih pitanja, tu je bilo dosta pitanja i ja želim da obrazložim neka pitanja na koje smo, skoro na sva pitanja smo odmah i dali odgovore. Pre svega pitanje peticije koje je podnela jedna grupa građana, naših građana, oko upućivanja zahteva da se regulišu vodotokovi, odnosno da se stanje u opštini Petrovac dovede do tog nivoa da se više ne plavimo. Moj odgovor je bio da do petka imamo rok da sve izveštaje predamo, da će predsednik opštine i predlog koji je dao javno preduzeće Srbija vode, a koja je apsolutno istovetno sa ovom peticijom, da idu u određena ministarstva i kancelariju za javno upravljanje i da traže pomoć kako bismo dugoročno ušli u jedan projekat regulisanja vodotokova na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi. Ako taj odgovor ne bude pozitivan, onda se apsolutno i Skupština opštine i svi odbornici priključuju toj peticiji i pokušat ćemo da izvršimo pritisak da što je moguće više izvučemo za našu opštinu i da se regulišu tokovi. Čini mi se da u ovom momentu kucamo na otvorena vrata, jer ono što je Srbija vode predložila, to je upravo sastavni deo, kompletno sastavni deo peticije. Takođe, bilo je raznih pitanja. Jedno od pitanja bilo je i kada će se regulisati saobraćaj u ulici 8. oktobra. Mi smo svesni toga da saobraćaj u 8. oktobru je jako frekventan, pogotovo u onom delu koji je pored kasarni, pored mlina, gde se ide i prema Žabarima, prema Zabrđu i ostalim selima. Međutim, mi ovde tražimo trajno rešenje. Do sada je bio propust samo jedna cev i tu je dolazilo do zagušenja vodotoka i plavljene su sve one kuće, odnosno ono čitavo naselje južno od tog propusta. Sada, pošto smo morali da isečemo jedan širi deo kako bismo ispustili vodu prilikom poplova, želimo da iskoristimo da se tu trajno kvalitetno nađe rešenje. Pravobitno je bilo da se tri cevi od Pi-600 postave, onda se procenilo da je to malo. Pa se išlo na rešenje kade ili mostića u obliku slova P, međutim za takvo rešenje treba više vremena, najmanje nekih dva meseca i mi smo pre neki dan, predsednik opštine je urgirao da se ovo pitanje stavi hitno na dnevni red i očekujem da će PZP već ovih dana početi sa radovima. Po onom što predsednik opštine ima informaciju, jeste da će tri cevi od Pi-800 biti ubetonirane i da je to sasvim dovoljno da propusti kanale koji dolaze južno od ovog propusta. Takođe, bilo je pitanje i do kada mogu građani da prijave štetu, to je do 15. jula, znači svi građani koji su pretrpeli štetu, bilo na poljoprivredi, bilo da su im kuće bile ugrožene, a nisu do danas saznali, nisu znali da se šteta prijavljuje i nisu ih posetile komisije, evo ja ih pozivam da prijave u kancelariji inspekcijske službe, mogu znači do 15. jula da prijave štetu i komisije će da izađu. Mi ćemo negde u narednih dva dana
da razmotrimo mogućnost ukidanja vanrednog stanja, pošto prema izveštajima svih koordinatora koji su na terenu, stanje je već dovedeno u neku normalu, vratio se normalan život u naseljima poput Dobrnja, Lopušnika, Krvija, Busura i Burovca, to su nekako najugroženija mesta bila, ali i u ostalim mestima smo intervenisali i već za nekih dan, dva ukinućemo vanredno stanje, što ne znači da nećemo da nastavimo da saniramo posledice i narednih dana, sve započete poslove privešćemo kraju.